Dok svi polemišu o tome kakva će biti budućnost sadašnje Evrope, inicijativa Nacrtaj mi budućnost Evrope, organizovana pod pokroviteljstvom delegacije Evropske unije u Srbiji, bit će organizovana u Novom Sadu, koja je ovogodišnja evropska prestonica kulture. Grupu mladih autora iz Srbije, Italije, Severne Makedonije, Crne Gore i Albanije predvodi arhitekta i lični umetnik Andri Josifovski, poznati kao pijanista, koji je sada sa mnom u pregledu dana. Dobro večer, Andri. Hvala ti što si dodao. Sutra se zapravo otvaraju radovi u Novom Sadu, koji su završeni i nastajali su prethodnih dana, ako sam u pravu. Tako je. Na Dan pobede ili Dan Evrope, kako kažu, otvaraju se radovi koji su nastajali prethodne tri nedelje u boravištu ovih umetnika koji ste sada i nazvali, odnosno iz zemalja koje su došli iz regiona i ideje je u stvari to stvaranje i taj predstavljanje zajedničkog duha Evrope kroz mural. Taj mural se onda na kraju preselio na platna koje su bila na Trgu Slobode i to slikavanje je trajalo. Eto, te tri nedelje dok su umetnici bili tamo, ja sam se prijavio na isti taj konkurs i onda su me imenovali kao nekog umetničkog direktora toga, mada meni to nije baš prijalo jer je uvek teško raditi, organizovati, upravljati tuđim radovima, tako da sam želeo samo da stvaram i ja. Bio sam tamo jedan dan i eto sutra je, kao što ste rekli, prezentacija i otvaranje tih radova, odnosno otvaranje celog tog događaja na trgu. E sad, da se držimo malo oko te simbolike. Tu su različiti umetnici, uključujući tebe, i tamo se navodi u zvaničnom saopštenju koje sam pročitao da to treba da simboliše da različiti stilovi i pristupi različitih umetnika simbolišu savremene evropske vrednosti koje su različita mišljenja, različite kulture i ostalo koji čine različiti narodi, koji čine današnju Evropu. Koliko su iz tog neposrednog iskustva upravo te vrednosti, različitost mišljenja, specifičnost individualnog stilova, na ceni ovde zaista, kao evropska ljuda, a koliko je to sad deklarativno, je li Dan Evrope, prestonica kulture, šta ti misliš o tome? Došao sam na teška pitanja, Ila. Logično, da. Da, da, da. Pa moram da, kako sam to video, da se obično radi da politički korektno odgovorim na ovo, pošto sam primetio da i u našoj zemlji, ali ne samo u našoj zemlji, već i u regionu, iskrenost i to je otvorenost, odnosno suprotnost mišljenja nekog, nije, ljudi baš ne vole to. Ne vole da čuju, ne vole da čuju argumentovano mišljenje, ne vole da čuju istinu. Tako da reći ću samo da ja nisam u potpunosti zadovoljan baš kako sve to izgleda, ne samo što se tiče ovog događaja, već sve ukupno toga o čemu smo pričali, o slobodi govora, mišljenja i svega ostalog, jer očigledno da je to uskraćeno na svim nivoima i da, nažalost, živimo u jednom svetu gde, pa reći ću slobodno, mediokriteti vladaju. Tako da ja se aktivno borim protiv toga, uvek glasno, jasno ukazujem na problem i ne plašim se da to kažem bilo kome. Što se tiče ovog samog događaja, konkretno neću baš previše da govorim, ali agencija koja to sve organizuje, konkretno New Moment iz Beograda, oni vrlo dobro rade svoj posao. Međutim, mislim da je problem na mnogo višem nivou, a taj viši nivo je ono što je ovde sve neki performans, sve je nekako lažno. I sad pitanje koje ja postavljam zapravo i koje bih voleo da vidim je šta je to što će ostati od te evropske prestonice kulture, šta je taj zalog za budućnost koji mi imamo od toga. Mene samo to interesovao, što smo mi to slikali, razgovarao sam sa velikim brojem i umetnika i ljudi iz kulture i umetnosti ostvarenih i poznatih ljudi iz Novog Sada, koji nisu baš srećni svim tim stvarima. Konkretno za mene, cela priča o tome kreće jednog dana davnog, kada su na volšeban način prekrčili mural jednog od najpoznatijih svetskih umetnika Remeda u Novom Sadu, u trenutku kada je Novi Sad bio u konkurenciji, odnosno u kvalifikacijama, je tako da kažem, da postane evropska prestonica kulture. Remeda poznajemo svi kada prelazimo Branko most, mi koji živimo u Beogradu, sa leve strane crno-beli mural Santa de Beograd. Tako nešto imao i Novi Sad, zvao se The Only Truth, jedina istina. Oni su to prekrčili, proglasili da je jeres i tako dalje. Ja sam u tom trenutku krenuo da razmišljam kakva smo mi to nacija, kultura, koja se bori da dobije taj status prestonice, što je veoma prestižna stvar, a uradimo takav neki gest. To je za mene neoprostivo i eto, voleo bih samo da vidim šta je to što će nastati dalje, da nije samo jedna predstava za narod, predstava za sve ovo što će se dogoditi sutra, nego bih voleo da živi. I iz tih pobuda sam krenuo. Zvali su mi za jednu kampanju EU za tebe,
koje sam prihvatio da radim pro bono, bez ikakve nadoknade, zato što su upravo naglašavali na te vrednosti. Na pitanje šta je Evropska unija za tebe, ja sam govorio sloboda da stvaram, da mislim i da govorim. S obzirom da sam dobio nagradu za evropsko dostignuće godine, za rad Save Our Home, tako da zaista je za mene to sloboda. Uopšte ne ulazim u to sad u politiku, istok, zapad, ništa od toga me ne interesuje, jer to bismo tek mogli da diskutujemo šta mislimo o svemu tome. Ali eto, samo da ponovim sad treći ili četvrti put, interesuje me šta ćemo od svega ovoga imati posle. A vidjet ćemo već sledeće godine, verovatno. Zadržimo se malo na tvojim konkretnim radovima, sad za mnogi ljudi znaju, za neke tvoje aktivnosti ne znaju. Recimo, umeđu vremenu, ti osim što si pre svega javno najpoznati kao ulični umetnik, ti imaš ozbiljnu akademsku karijeru. Umeđu vremenu od prošlog našeg susreta, prošle godine si doktorirao na arhitektonskom fakultetu, docenci i tako dalje. Držao si neke radionice u Engleskoj ili tako da iz ovoga čime se baviš. Da li zapravo ljudi koji su u umetnosti i u kulturi su trenutno po tebi najveći evropejci u smislu ovoga vrednosti o kojima smo pričali? Sve ostalo je klimamo, sve ostalo je opredeljenje, a nekako ono što izlazi uz sport poneki, jel da? Da, uz Novaka. Da, recimo. Pa dobro, šalim se. Ili misliš da nije to jednostavno tako, da. Da. Što se tiče, pa ja mislim da jeste, ali to je opet moje mišljenje. I mislim da je zapravo ta akademska zajednica ono što treba da bude na samom vrhu jednog društva. I to je uvek tako bilo. Međutim, sad to baš ovde nije takva situacija. I to opet znamo. Sad na kraju ću opet da ispadnem ja kao do vrtića, da govorim sve ono što drugi misle, tako i za ovaj Novi Sad i tako i za sve ove stvari, ali nažalost živimo u tom vremenu kada se te stvari ne vrednuju kako bi trebalo da se vrednuju. Ja u poslednje vreme dobijam zaista neverovatan broj poziva iz Mexico City-a i iz celog sveta da dođem da stvaram na raznim festivalima. Evo sad poslednje Holandija neka. Bio sam u Leicesteru, doduše online, jer nisam mogao dobijem vizu zbog trenutnog stanja ratnog. Jednu evropsku, kao pobednik jedne evropske škole, da vodim radionicu u Leicesteru. Tako da, jedan takođe projekat koji se bavi migracijama i migrantima, koji ovde na univerzitetu pet fakulteta sprovodi, isto sam deo toga. I puno toga se dešava na raznim nivoima, i na tom akademskom, i na ovom mom polju umetničkom, koji pokušavam da se bavim, ali jako je teško i ovde se to ne vrednuje. Eto, da nekako odgovorim i nekako budem tužan svaki put kad pomislim zbog čega je to tako, i jednostavno samo ne želim da odustanem od toga, jer ako bih otišao odavde, ispalo bi kao da su me pobedili. Tako da ostajem do kraja i kao i Čikica borim se i neću... Neću odustati. U tvojim radovima koji osim jasne umetničke te umetničkog aspekta imaju i aktivistički. I upravo u sklopu ovih evropskih vrednosti kojima pričamo, kad smo kod slobode mišljenja, imao si performans ispred Skupštine gde su građani vrte točak kao hršci i za nagradu dobiju bananu. Onda što se tiče uređenosti zemlje, Čikica je tvoj manifest protiv divljih deponija u Srbiji. Baviš se uopšte problematikom smeća na najkreativnije načine i tako dalje. Od njih praviš predivne stvari za koje si bio i nagrađivan. Šta ti je tu bitnije? Umetnički aspekt ili efekat onoga za šta podižeš svest? Jer se sve vreme i time baviš kroz svoje radove. Jako je bitno i jedno i drugo. Mislim, da kažem ovo za smeće, morao sam da naučim kako sa smećem, jer smeće je u svakom smislu svuda oko nas. I sa tim smećem se svakodnevno susrećemo u bilo kom obliku. Ajde, tako da kažem. Tako da, izgleda da će na kraju mog života da ispadne da me smeće odredilo. Da je odredilo moj put. Ali jednostavno, i jedno i drugo je važno. I to kako će se preneti poruka, odnosno mora da postoji poruka. Jer stvaranje bez poruke je odlazak u nešto drugo. To je dekoracija, tu onda nema umetnosti i tu je sve onda ove vrednosti o kojima govorimo ne postoje. Možda na kratko, na kraju, pošto si neumorno radiš na više frontova, pomerit ću vam samo za toliko imamo vremena, izložba u Galeriji Haos, to ljudi, to je prvo sledeće što ljudi tebe mogu da očekuju u Beogradu. Jedno, da, gospođa Borka Božović me pozvala, ne znam kad ću stići to da proizvedem, ali velika je čast, s obzirom da su u Galeriji Haos izlagali,
najpoznatiji umetnici i ove godine su me pozvali da postanem član udruženja likovnih umetnika Srbije, ali mislim da je prva stvar koja je najbitnija sledeća, s obzirom da je Srpska akademija nauke i umetnosti ovu godinu obeležila kao godinu Nikole Dobrovića, predložio sam upravi mog fakulteta arhitektonskog u Beogradu, koja je to i usvojila, jedan rad koji je u stvari naučno sazvežđe i na taj način ćemo takođe da istaknemo koliko je nauka i to čime se mi bavimo, odnosno koliko je bitno taj deo u društvu i eto, nadam se da ćemo pobediti. To je, pobedit ćemo sigurno, nećemo odustati. Hvala mnogo, Andrej, što si bio gost. Do sledeće prilike u pregledu dana. Hvala vam na pozivu. Andrej Josifovski, pijanista.